čitav godinu stojim u lincu usranom i ne mogu s prijateljicom kad popijem da uzmem jednu liniju ili nešto, ja moram sakrivati ili nešto, ja moram da tražim, šta moram ja, šta hoćeš ti? Aneli Ahmić tvrdi da je verski venčana sa Asminom. Ovo niko nije očekivao, Mensur ustao i sve potvrdio, Aneli Ahmić je sinoć u Eliti, tokom emisije Pitanja novinara, do detalja objasnila kako je izgledalo njeno versko venčanje sa Asminom Dundžićem. Nakon Aneli, Mensur Ajdar Pašić je ustao kako bi potvrdio njenu priču i obrazložio kako taj proces izgleda. Stvarno sam venčana. To je bio Mehmed Alija Karamujić, to je bilo kod mene u kući u Sarajevu. Moja mama je bila, moj brat sređeno je da on dođe iz Brčkog, moj prvi rođak je bio tu, bio je od brata najbolji prijatelj kada je on sve to radio. Isterivao je Asminu to, onda nas je posle pola sata venčao, na kameri je bio njegov najbolji prijatelj, kum koji je insistirao da to bude tada. To je organizovao njegov najbolji prijatelj, nismo potpisali ništa. Mehmedija pita da li želimo sklopiti brak i koju ja cifru tražim ako dođe do razvoda. Nisam imala nuspojave, on je pao na pod, objasnila je Aneli, to je jedno sasvim normalno versko venčanje. Oni se ne venčavaju pred opštinom i pred ljudima, već pred Bogom. Zvanično venčanje se zakazuje u džamiji, pred porodicom, rodbinom i prijateljima. Nakon toga se po želji mladenaca ide kući gde se nastavlja taj ritual. Ne izdaje se ništa na pismeno, sve se dešava pred Bogom i na reč. Postoje i svedoci, rekao je Mensur.